I pozdrav ljudi moji, danas imamo novi video, evo nas u drugoj epizodi kako bježimo iz zatvora, znači ne vidimo video da ste u prošlom videu, ko nije gledao neko gleda, vidio da ste u prošlom videu da sam zaginut, tamo da mu uvio znači policajac lampu, i evo ja sam se oživio, ne pitajte kako, i odmah krećemo, evo toalet papir, toilet, znači, like i subscribe odmah, znači imate, dok ja ne nađem neku stvar da se subscribe-ujete i lajkujete. Vrijeme kreći sada. Evo ga. Neka džizvuka, štimung. Šta je ovo paštetu u nekom kopao? Ovo je još neki štimung. Aju, ja zapiju. Zatvarajte pimbrani. Idemo kod Čike da prodavamo ovu toalet papir. E! 18 toalet papira. Daj mi batak, daj mi batak. Raj. Ko dobar batak, brali. I tu ljudi kao kavaru peče. Koliko je? Ta pizza za glavu. Ne. Kad je kraj šog tunela? Još jedna pasta. Šta će ja se ljudi naći za kraja tunela i nisam ni ja svjesna. Šta je ovo? Ioj. Ljudi, pa malo je falilo sve da me otkriče. Malo je falilo. Tuko je malo falilo, znači, dioptrija, umna glava. Još sam ja gladan, ma da. Kako ne mogu spuzo povjeći. Nema ništa. Hajde babu razliši, šta je? A čarapa? Znači u seku imamo čarapu, pastu za zube i čašu. A glupo što mi sami sve otvorimo, želimo. Mislim, dobro je što i tu postoji, ali malo bilo realističnije. Da se ona brat, ta riječ može čak ne... Ajde, idi ubij se. Malo kontejner, što? Ajde ba da Čiko više daj me da jeti. Tu burger ja dobio već i ovdje sad pojedemo vodu kopat. Gledaj šta mogu vodu. Luk nema ni ulja. Znači upen, mistrica u ruke i pištolj se. 100 papira, 5 isto je. Još jedna pasta za zube. Još jedna pasta za zube. Evo ga, trofej, kamen. Već me ruka boli.
Razgul napolje, pokriva tepih. Čiko, nisam ja ništa heroj. Čiko. Čiko je mladi aptrio dijete na kvadrat. Čiko, zašto si pogrešio? Joj, pokvari. Lol. Sada bi mi udaren zavenca. Odmah idemo prodat. Šta ti, brate, imaš? Ne bude li dobra lopata? Šta ti imaš? Energy, treba će mi ovo energy. Odmah da ga ubrizgam se. Odmah otvara tepih, brale. Pada dolu u rupaču. Sapun, kliješta, čarape. Buraz. Ko ovi stvari spavnuju ovdje meni jest? Tamo šalam da pokupim. Pojedem. Tamo još malo odkopam i tu je kraj. I tu se nešto brzo. Ma kako šišaj. Čest sam našao. I nešto nisam. Novčanik. A čest kako mi. Iuj. Free roll. Aj, molim te da mi treba. Tu, dinamit. Sad bacim dole dinamit dijete i kapu. Ju. Osma noć. Lamao. Osma noć, nije to malo. Na kraj sela, osma noć, lirila, lurili, burbaloni, guziloni. Evo me opet kričimo. Aju. Ovdje postavim dinamit. Zatvaram tepih.
Nadam se da je pukla. Biće nešto još jedan dinamit tu bilo. Sad tamo odim opet prodat ovo. Krofnicu uzmem. Pojedem. Imam još 30 sekundi da kopam. Zatvorim ćeliju. Otvorim tepih. Odim dole u rupaču. Kaljugu. Kako ovo nisam vidio da sam. 5, 6. Skivard. To je nešto dobro. Daj mi nešto dobro. Au, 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 au. Au, au, a. Ne, problem, dobro, idemo. Ovako je dobro. Šuti, ljudi, šuti. Šuti, nemojte se više pita. Šuti. Aj ba, mali, šuti više, šta plačeš? Ioj. Tung sahur. Tako odmah otvara tepihčić. Upadaj dole u rupaču, kaljugu. Šta, daj, ba kako me uvijek zbog toga tek uzeti. Kaljuga, daj ima šta da jedim. Sad idete 15 stvari. Energy mi treba, daj. Sapun, pa sapun. Šta je ovo kod? Šta je ovo zid? Znaš li, brate, ponovo na Energy, ide daj mi ga. Daj mi Energy vam, brate. Daj mi tu špricu. Trade. Daj mi još jednu. Tak sam ja prespao kod druge.
Loptu, loptu, loptu! Kopa, evo, uraz. Loptu, šta je? Pillars, šta je? Pa gdje je? Evo. Kad dolazi, dolaziš. Ajde, kopaj, kopaj. Aju, šta je? Šta je? Tek na drugom trebam biti na 6. Ali ja imam opet ovo. Patiku sam našao. Idemo ovu prodat sad. Ko nijedu? Čiko, čiko, čiko. Ljudi, to je to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao.